Dobro večer, izvolite. Volite, Milane, to ti. Ne, to ti, reci. Slušaj, brate, zovete već uroka, neka mi bače neku njihovu crnu magiju. Da. Ne mogu da spavam već 2 nedelje. Šta da radi, brate? Ovako. Odeš u bilu, otvoriš bilnu karticu, Da. 10.9. Ićeš radne nedruge i na žiro račun uplatiš 2000 kuna. A kome? A, Kurculove. Tako ćeš onda vidjeti. Na stanašu piše Trojanac. To ti je najbolja industrijska četvrt. Užiš, ne ti. I onda, kad budeš to kupio, javi se meni opet na broj 562-026-359-432. Ako si upopte piši imaš vežu, javi se. Već imaš još kako